sam dr. Gordana Jovanović, radim u ambulanti Tigar u okviru doma zdravlja. Svakog meseca držimo u prostorima preventivnog centra školu za opstruktivnu bolest pluća i bronhijalnu astmu. Danas je svetski dan borbe protiv astme i tom prilikom smo pozvali pacijente bolesne od astme, od hronične opstruktivne bolesti, pušače. Ovom prilikom ćemo im pričati o faktorima rizika, odnosno Danijela i ja ćemo im predstaviti faktore rizika za konkretno za astmu. Pušači će biti ovako informisani o štetnosti duvana i samim tim ćemo favorizovati prestanak pušenja. Jednom mesečno se održava ova škola i ja ovom prilikom pozivam sve pacijente zainteresovane pušače, bolesne hronične opstruktivne astmatičare, pacijente koji imaju alergijsku kijavicu, uopšte pacijente alergične na inhalatorne alergene, da dođu i da budu informisani o svojoj bolesti, o preventivi, o načinu lečenja. Znači, pacijenti treba da su svesni šta je u stvari faktor rizika za njihovu bolest, šta pokreće astmu, znači pre svega da se prekine pušenje, da se izbjegavaju alergeni koji mogu da pogoršaju njihove simptome, da se pravilno leče, da se javljaju redovno na kontrole svojim izabranim lekarima i tamo u dispanzeru za plućne bolesti i da slušaju savete lekara, da pravilno koriste terapiju. Bitna je i pravilna tehnika ovih inhalatornih ovih pumpica, znači što je mnogo bitno za prevenciju bolesti.